Skoro mesec i po dana prošao od samita u Berlinu na kojem je dogovoreno da razgovori budu nastavljeni u Parizu početkom jula. U međuvremenu, odnosi Beograda i Prištine su se samo dodatno radikalizovali. To se poslednji put videlo na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Od premijera Kosova Ramuša Haradina smo čuli da je moglo da se desi da sastanka u Parizu ne bude, jer je uslov za nastavak dijaloga ukidanje taksi, a Kosovo, kako je rekao, ne može biti uslovljeno. Moj sagovornik je Veljko Dalović, generalni sekretar Ministarstva spoljnih poslova. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Gospodine Daloviću, evo da krenemo od tog najbitnijeg možda pitanja, a to je, dakle, u najavi sam citirala tu izjavu Ramuša Haradinaja. Šta su poslednje informacije? Dakle, hoće li biti tog sastanka u Parizu koji je planiran? Ramuš Haradinaj je otprilike na pozicijama na kojima je bio pre više od 20 godina isto. Znači, jednostavno čovjek isključiv bez ikakvog rezona i razloga pravog donao jednu odluku koja je zakomplikovala ceo proces. Očigledno je da njemu u tom trenutku nije odgovaralo da se dijalog nastavi, jer je njegova pozicija na unutrašnjem planu dole dosta poljuljana bila i sa ovim taksama i porukom da će takse biti ukinute kad Srbija prizna Kosovo, on je na određeni način u tom, u tim krugovima koji su više opterećeni ovom temom, dobio određenu podršku i napravio određeni rejting koji mu je u tom trenutku, a i danas daje neku nadu da na nekim izborima za koje pretpostavljam da će se vrlo brzo desiti, jer ovo što oni rade na unutrašnjem planu i sa time da Srbiju što je moguće više optuže, grade svoju poziciju. Tako da, ali iz ove njegove izjave, dakle, da li može se zaključi upravo to, da je Priština uslovljena da povuče takse da bi se desio taj sastanak u Parizu? Mislim da niko ozbiljan na javnoj političkoj sceni, da ne pričamo o svetskoj, ne misli da Ramuš Haradinaj ima snagu da to sam odluči. Znači, očigledno je da oni koji žele sastanak u Parizu, ako ga žele, oni koji žele nastavak dijaloga, ako ga stvarno žele, mogu vrlo lagano da Ramušu Haradinaju kažu šta treba da uradi, jer Priština, koliko god da izigrava sada nekog ko je napravio državu sa institucijama i nekom snagom koju objektivno nema, zavisi apsolutno od podrške onih koji su je napravili. Što znači šta? Očekujete da... To znači da ukoliko Macron i Merkelova budu napravili koncept i strategiju, podržali, ovo će se lako rešiti i Ramuš Haradinaj i Hašim Tači, ili kogod bio sa njihove strane, bit će u Parizu. A dobro, mogu takse budu ukinute do tada? Može se očekati? One su ukinute jednostrano i doneta odluka, jednostrano može biti ukinuta. Pazite, toliko se stvari izdešavalo od tada, znači od tih taksi, da su jednostavno sve mere koje Priština povlačila, izjave koje su davali, da li Hašim Tači, da li Kadri Veselji, da li Ramuš Haradinaj, da li Albin Kurti sa onim što je napravio u Tirani, mislim, jer i on je morao negdje da se ukači, očigledno da je shvatio da su ovi mu zauzeli teren sa porukama Niš je albanski, Bujanovac, Preševo, Medveđa se pripaja, ukidamo granicu, optužujemo Srbiju za zločine, genocid i sve to što su oni radili, upad ROSU, pet puta su do sada upali, onako što bi rekli, provokativno sa ozbiljnim scenarijom da izazovu teže incidente i sve to onda i on tamo potrčao. Tako da je sve to što se dešava tamo lagano, rešivo, ukoliko ovi centri, ponovit ću, koji povlače sve konce, budu vrlo jasni i saopštili im da... Jer, znate šta, jučerašnji dan i dva događaja koja su u jučerašnjem danu se u Prištini i u Beogradu desila, govore o tome da 20 godina smo na istim pozicijama. Znači, 20 godina oni koji su počinili zločine, za 20 godina niko nije odgovarao. Oni danas slave zajedno sa onima koji su kreatori svega toga. Slave u isto vreme. Proterani, prognani, kidnapovani, ubijeni Srbi i njihove porodice su na istim pozicijama, u istom statusu u kojem su bile i tada. Znači, očigledno je da 20 godina međunarodna zajednica i njena misija, koja je sa punim mandatom Saveta bezbednosti, nije na tom planu ništa uradila. Niti je procesuirala odgovorne zločine nad Srbima i dovela, uvela nekakav red i sklonila sa javne scene neke ljude koji su sasvim sigurno odgovorni za brojne zločine, niti je stvorila uslove da se Srbi vrate, iako je to
nešto što je među ostalo bio njen mandat, da pruži bezbedno okruženje za sve zajednice. Čak vidim izjavu i generalnog sekretara NATO-a koji kaže da su oni čak stvorili uslove i za srpsku zajednicu da živi bezbedno. A gledali su kolone i kolone i kolone ljudi koji su proterani. Ali evo samo da vas pitam, dakle, iz ugla Beograda bi bilo dobro da ovaj sastanak prvog jula bude održan u Parizu? Pa pazite, Srbija je neko ko apsolutno ne beži i ona je ta koja priziva dijalog. Nama odgovara. Nama odgovara javna scena, nama odgovara dijalog, nama odgovaraju kredibilni medijatori koji mogu ono što se u dijalogu dogovori da realizuju. Za razliku od ovoga što nam se desilo sa EAS-om, odnosno sa razgovorima u Briselu. Pazite, Srbija je ušla u dobroj veri i dobroj nameri u briselski dijalog i potvrđuje to da je ona svoje obaveze, koliko god bile teške odluke koje je donela. A da podsjetim, Srbija je ubedila Srbe da iziđu na lokalne izbore po kosovskim zakonima. Srbija je ubedila Srbe da iziđu sa srpskom listom na parlamentarne izbore njihove. Srbija je rešila pitanje policajaca i policijskih službenika koji su ostali da žive na prostoru Kosova i Metohije sa porodicama svoje i prevela ih u kosovsku policijsku službu koji rade po zakonima te kvazi države. Pravosudni organi su također sloboda kretanja, omogućeni apsolutno pun promet svega i roba. Što znači šta? Dakle, evo i danas u novinama možemo da vidimo šta je ono što bi moglo da bude potpisano pre 1. jula u Parizu, pa onda ovde piše sporazum o sporazumu. To bi bio taj neki krovni sporazum koji bi obuhvatio posle i briselski sporazum, ali i to da Priština ukine takse, ali sa tim za prijem Prištine u međunarodne organizacije. Dakle, da li je tako nešto, i to se ovde pominje 28. juna, dakle, na Vidovdan da bi to moglo da se desi. Sad, kako su vaše saznanje? Bi tako nešto moglo da se zaista desi? Mislim da je najvažnije da dijalog počne, jer je prekinut i da počne. I da se na stolu stave. Mislim, ja u dijalogu je uvek sve opcije su nešto što možete ponuditi. Da li će se prihvatiti ili neće, da li su mogući ili nemogući, realni ili nerealni. To je sad pitanje dijaloga i procesa. Jer nema trenutka u kojem će se ljudi pozvati, najzvaničnici i Beograd i Prištine, i da dokument potpišu. Sve što se bude razgovaralo mora da se usaglasi. Znači, ne može to baš... Mora da se usaglasi, ali kako vama zvuči ovo? Pa, pazite, ovo su pretpostavke. Ovo su pretpostavke da postoji nekakav dokument koji bi trebao, pazite, kada slušate sada neke Prištini, on bi trebao do kraja godine da bude usaglašen, u narednoj godini da bude... A kad slušamo Beograd? Pa Beograd je neko ko hoće proces da nastavi. I nama odgovara da se ovaj problem reši. Znači, nama odgovara, jer mi jednostavno smo i između ostalog, i kada pogledate i put evropske integracije i mnoge stvari koje nas se dešavaju sa strane neko ko želi da ova pitanja rešava i skida ih kao teme. Kako će biti rešenje? Ako treba dijalog da počne sa time, ovako ako Ramuš Haradinaj kaže, ili sa onim što Tači predlaže da pripoji Bujanovac, Preševo i Medveđu, onda mi imamo ozbiljan problem. Ko je njima partner za taj sagovor? Kao sagovornik, koji im je partner sa ove strane? Niko odgovara na ovoj državi. Neće upasti u te avanture, jer to nisu rešenja. A znate što me zanima? Dakle, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je rekao da Priština planira zauzimanje Trepče. Dakle, šta znači to kada ta izjava da Priština planira zauzimanje Trepče? Pa dobro, informacije do kojih dolazimo su različiti izvori. Ono što se Prištine tiče, ona je sa ovim upadima koje je do sada vršila, znači ponovit ću, prvi put su zaustavili voz, upale specijalne jedinice zaustave voz, drugi put su uhapsili, prebili i napravili onaj haos sa Markom Đurićem, treći put su upali kad su uhapsili dva zadržali policajca koji se sumnjiče za neke veze s ubistvom Olivera Ivanovića. Četvrti put su upali sa Tačijem na Gazivode i peti put ovo brutalno sada što se desilo 22. maja. Znači, oni su neko ko u svakoj od tih akcija je bio spreman da ide i dalje. Dobro, ali evo konkretno ovo zauzimanje Trepče, kako će biti urađeno? Ako oni postave cilj, pazite, Trepče ima dva dela. Severni i južni deo. Znači, da bi prešli u severni deo, oni moraju da bukvalno zauzmu i prostorije i postrojenja i da jednostavno se susretnu tamo možda i sa 3000 radnika koji tamo rade, koji ih neće. Da ne pričam ni o čemu drugom.
Pazite, oni hoće da upadnu nečija radna mesta. Hoće da nekoga tamo stave pod kontrolu na osnovu zakona koji je apsolutno neprimenjiv. Što znači, Priština, da su to vaše pretpostavke? Pa, dakle, način na koji ja se nadam da će biti dovoljno pametni, da neće za takvom provokacijom da posegnu, jer ta provokacija nosi sa sobom puno rizika i to je nešto što nama u ovom trenutku na ovakvom stanju kako jeste ne treba. Nijedan incident težak, nijedna provokacija ove vrste, nijedan upad ili napad ne bi smjelo da se dogodi ako hoćemo da se vratimo dijalogu i da krenemo. To može se desiti da Priština iscenira upravo da bi izbegla dijalog. Mnogo puta ako nam se desilo. Šta onda Beograd može? Koji je manevarski prostor pa dobro, Beograda? Ajde, to sada manevarski prostor Beograda je da apsolutno prvo upozori međunarodnu zajednicu. Ministar Dačić je upozorio njih, upozorio ovom izjavom i on upozorio. I KVOR i sve međunarodne organizacije koje postoje dole. Dole postoji i Euleks, dole postoji KVOR, dole postoji UNMIK. To što su oni dozvolili sebi da budu poniženi i da se ponekad ne pitaju ni za šta, to su njihove greške jer neselektivni prenos nadležnosti na kosovske institucije je doveo do toga da može pripadnik Ujedinjenih nacija sa svim imunitetima koje ima da bude brutalno pretučen, uhapšen. To je poruka misiji Ujedinjenih nacija. Više nije to u pitanju da li je Rus ili je to bilo koji drugi pripadnik. Ovdje je poruka da oni više ne vide njih uopšte. Poruke koje šalju da je vreme da se povuku, da je vreme da napuste, govore o tome da oni više ne žele nikakvog međunarodnog posrednika. Oni žele možda da naprave partnerski odnos sa nekim zemljama pojedinačno, gde bi oni imali razne aranžmane i neku sigurnost, ali ovo što god ima multi neki nacionalni karakter, to bi da oni lepo spakuju i da pošalju kući. To je ono što oni rade. Dakle, mi ovo što, osim toga što smo upozorili međunarodnu misiju, mi možemo još nešto da uradimo. Pa, znate šta, mi očekujemo i tražimo da oni rade svoj posao. Znači, ako oni ne budu radili svoj posao, ja ne znam kako će narod reagovati na takve provokacije i na takve incidente. Sada smo imali jednu vrlo tešku incidentnu, ozbiljnu incidentnu situaciju koja je mogla se završiti i teže od ovoga, jer jedinice koje su ušli, kako su bile opremljeni sa onim s čime su ušle, one su mogle da naprave i veći incidente. I tako da je to vrlo, ja kažem, ovo je vrlo krhko vreme u kojem mislim da neko treba i Priština dozove razumu, jer neće oni sami to da rade. Nemojte da imate dilemu da kurir iz TA, uslovno američke ambasade, kad im donese kovertu, oni svi je čitaju i ponašaju se tako. Sećate se izjave Ramuša Haradinaja. Ne brinemo mi, kaže, dok jedan američki vojnik na Kosovu, mi smo mirni. To je njegova izjava, nije moja. A mi to znamo da je to faktički tako. Znači, tako da ovde... Ali šta Beograd postiže time što najavljuje takve akcije, kao što je to za uzimanje? Upozorava. Da ne bude... Vidjeli ste sada zadnju izjavu komandanta KFOR-a? Da. Znači, njih su zaobišli. To je, ovo poruka je njima. Ne možete više sa preko 3.500 vojnika i službama bezbednosti koje imaju u okviru tih svojih kontingenata, da ovo ne znate i da na ovo ne reagujete. Reagovao je posle nedelju dana. Kaže, nisam dobro shvaćen. Po redu je. Mislim, sve razumemo šta je, ali jednostavno ne možete vi imati tri misije, civilnu i bezbednostnu misiju Ujedinjenih nacija, i imamo misiju Euleksa. Tri misije imamo međunarodne na prostoru Kosova i Metohije i da se oni niti pitaju, niti znaju, niti obaveštavaju, niti konsultuju, niti bilo šta. To je stanje koje nije više za tolerisanje, ali to je prvenstveno na onima koji imaju odgovornost za te misije. Jer bezbednostna komponenta je, kada je u pitanju Kosova i Metohija, svedena data u mandat bezbednostnim snagama. Znači, to je KFOR i zone odgovornosti koje nisu menjane. Pazite, tamo su Amerikanci u reonu Gnjilana, tamo su Nemci u reonu Prizrena, Italijani u reonu Peći, Francuzi u reonu Mitrovice i Englezi, odnosno Velika Britanija, u centralnom delu u Prištini. Znači, pet najvećih zemalja koje su članice NATO-a sa svojim kontingentima su tamo. Njihovi su vojnici tamo.
nisu naši. Mi smo svoje povukli, 20. juna smo mi povukli poslednjeg i vojnika i policajca, poštujući Kumanovski sporazum u onome 1+10 dinamici povlačenja. Znači, mi smo neko koji je i tada ispoštovao sve što je dogovorio. Ispoštovao sve što je dogovorio i u Briselu. A šta sad hoćete da kažete? Dakle, mi smo poštovali sve ono što je dogovoreno. Tako je. A koje su naše crvene linije? Dakle, pazite, evo, mi smo poštovali, dakle, šta sad, šta je ono ispod čega mi nećemo da pređemo? Slušajte, znači, vrlo je jasna poruka poslata. Znači, ukinite takse i dođite da sedemo da razgovaramo. Znači, dakle, nama su samo takse sada problem. Ne, takse nisu takse, samo takse. Znači, šta je rekao Ramuš Hajdine s taksama? Rekao je, takse će ukinuti kad Srbija prizna Kosovo. Da. I on to sad šalje. Pa i juče je to rekao. On to danas kaže, on će to sutra reći. Ako je to platforma za... Oni su usvojili onu platformu za dijalog u Skupštini. Pa pazite, oni su usvojili platformu za dijalog, oni su usvojili rezoluciju u Skupštini, oni su smenili dva srpska ministra. Pa zato vas pitam, šta ste mi usvojili? Šta mi, gde su naše crvene linije? Evo, mi zahtevamo to, osim ukidanja taksi, da bi seli da razgovaramo. Šta još? Pa pazite, ako već ne možemo sami, imamo međunarodnog posrednika. Znači, na stolu treba da budu opcije. Niko ne beži od toga da mi čujemo... Ko treba da date opcije? Pa svaka strana će reći šta je njen ugao i njegova crvena linija. Koji je naš ugao? Pa to će se, kada se stvore uslovi za dijalog, to će se tada pretočiti u konkretne neke planove. Dakle, mi još nemamo. Pa možda ih i imamo, ali izvinite, ako mi budemo rekli plan da je naš ugao, da je Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije, a zašto mi ne možemo to da kažemo, primjera radi? Možemo da kažemo. Priština to vrlo jasno kaže, mi hoćemo da Srbija prizna Kosovo kao nezavisno državu. Mi nismo neodgovorni na takav način. Je li to neodgovorno? Ne, pa pazite, mi smo svesni toga da je Kosovo i Metohija po rezoluciji 1244 pod međunarodnim protektoratom. To što je Kosovo samo proglasilo nezavisnost i što je podržao jedan broj zemalja koji su sve ovo i iscenirali, to je jedan par rukavica. I što je pola zemaljske kugle priznalo, a polovina nije. To što pet članica Evropske unije nije priznalo, a 22, odnosno sada 23, priznalo. Zato vas pitam, zašto je... To što velike sile Rusija i Kina su na našoj strani, poštujući teritorijalni integritet, ali to je nešto, mi uvažavamo jednu realnost. Šta se to dešava na prostoru Kosova i Metohije, da je dole znači nešto što se mora menjati u odnosu na one pozicije koje su bile, ali ne nikako, pa šta sad? Ne, znate što me zanima? Dakle, evo, samo da bi gledalci razumeli i ja i svaki dan pričamo o Kosovu i to jeste glavna i važna tema. Dakle, zašto predsjednik Vučić je rekao, dakle, ne može jedna strana da dobije sve, a druga ništa? Šta je ono na što mi bi pristali? Pa dijalog je, samo da kažem, dijalog se vodi da bi se našlo kompromisno, zajedničko i održivo rešenje. Znači, zato treba dijalog. Inače, ako nema dijaloga, mi ćemo svi biti na svojim pozicijama, imat ćemo isto stanje i uvek potencijalno žarište. Znači, ne može, zato se medijator i obezbeđuje. Pazite, sve konferencije koje su organizovane, ovo neće imati verovatno karakter konferencije, ali sve konferencije koje su organizovane su bile ne konferencije na kojima su postizani kompromisi. Znači, jer konferencija se ne drži uz prisustvo obe strane, sem kada je fašistička Nemačka kapitulirala, pa morala da potpiše kapitulaciju. Srbija neće da potpiše... A za nas kompromis je zajednica Srpskih opština. Je li to kompromis? To je obaveza. To je jedna od obaveza koja mora se realizuje. Znači, ja ću sigurno ponoviti po 10. i 100. put. Formiranjem zajednice Srpskih opština i njenom implementacijom u život stvaraju se kvalitetni uslovi za rešenje koje će biti mnogo lakše naći, mnogo lakše nego što je to danas, jer prosto Srbi su dole frustrirani time što su apsolutno isključeni. Pazite, sve odluke u zadnjih godinu dana koje su kosovske institucije donosile su donošene bez srpske zajednice. Bez jednog, čak su Srbi koji drugačije misle od njih smenjivani sa ministarskih mesta. Znači, rezolucija u kojoj je genocid, se pominje Srbije nad kosovskim Albancima 1998-1999, rezolucija u kojoj se pominje suđenje Srbije i tako dalje, su doneti
voljom ovih grupacija koje predstavljaju lideri koji se danas nadglasavaju o tome ko će da pošalje težu poruku. Jedan šalje pripajamo Bujanovac, Preševo, Medveđu, drugi šalje ukidamo granice, treći kaže Niš je naš, četvrti... Pa dobro, oni to koriste za svoju unutrašnju potrebu, kao što svoje... i ovde naši političari koriste za svoju. Pa dobro, dakle, mislim da naša retorika je mnogo odgovornija u odnosu na ovu koju oni sprovode. Dobro, kada je ministar odbrane Vulin kaže za Albance da su šiptari, dakle to baš dobro, i nije... Ne treba, nije ne treba pazite, znači s Albancima kada razgovarate, ja nisam siguran da oni termin koji, kada im kažete šiptari, da oni to doživljavaju baš... A da su ljudi iz šume? Pa, pazite, oni su bili u šumi. Ovi koji su ratovali i koji su počinili ove zločine su iz šume izišli. Jer oni su bili u šumi do dolaska međunarodne. Ja sam bio u Prištini. Dobro, to je vam potpuno u redu da se na taj način razgovaraju. Pazite, to ne znači da su oni šumski ljudi, nego da su sa oružjem izišli iz šume, skinuli uniforme. Pa ja sam bio u Prištini tada. Ja znam kad su ušli britanski kontingent, kora je sišao niz Veternik. Znači, išla je kolona motornih vozila, ozbiljna kolona, opremljena... E, sa strane, sa leve i desne strane, u crnim uniformama su sišli pripadnici UČK koji su se priključili njima i zajedno ušli u Prištinu. Dobro, to bi sad pokušao da nije to baš... Samo da vam pomognem, izvinjavam se. Tači je otišao u Privrednu komoru Kosova. Skinuo je uniformu, obukao delo. To je isto uradio Ramuš Haradinaj i u Geodetski zavod, gde je u podrumu bio jedan od težih zatvora za Srbe u to vreme kad su oni. Obuku je istu uniformu, oni su pretvoreni u institucije. Ali sa tim ljudima, dakle, treba da se razgovara i da se vodi dijalog. Ali niko nije rekao da neće s njima da razgovara. Pa da, dakle, ne možete razgovarati ako vi na pogredan način zovete te ljudi i onda kažete, hajde da sednemo da razgovaramo. Dakle, to su nekako dve stvari. Ne verujem da je Ana imala nameru da ih na takav način. Ne verujem jer nije ona, ja ono što znam nju, ne verujem da bi ona sebi, ali kažem, ovo ako je figurativno rečeno, to ima puno istine u tome. Jer, pazite... Evo da se dotaknemo i onoga što se desilo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Prvo mi recite kako bi ocenili zvaničan nastup Vljorić i tako? Pa pazite, to je, ja razumem ništa oni hoće. Oni hoće da na mestu, pod krovom Ujedinjenih nacija gde su okupljene sve države, prodaju svoju priču. Znači, oni nisu spremni da razgovaraju o činjenicama. Oni vrlo često falsifikuju, lažu. Samo da podsjetim, prošli put je Hašim Tači par stvari rekao koje su kasnije, naravno, ali je on rekao je da je 13.000 Albanaca ubijeno, 13.000 žrtava ukupnih, toga je oko 3.000 Srba i ostalih nealbanaca i tu je negde oko 2.000 Albanaca koje su oni ubili, gde se hvale kako su ubijali saradnike srpskih vlasti, znači to je istina. U 20.000 sistematski silovanih kosovske Albanke je izmišljena, ali ozbiljno izmišljena brojka. Znači, jedan slučaj je strašan. Dobro, mi sad pričamo... Ne, ali to su laži koje su... Laž koju je sada izrekla Vlora Čitaku. Ne može da se na nju ne reaguje. Ne možete vi u Savetu bezbednosti, gde ljudi mnogi ne znaju nigde je Kosova, nešta drugo, slušati da je Srbija kolonijalna sila, da je, mislim, prosto... Da predstavi Srbiju kao kolonizatora Kosova. Slušajte, mislim, ne možemo mi, pazite, evo, ja ću ponoviti i ovde. Ja sam imao razgovor sa Robertom Gelbartom, kada je on, to je bio dan kada je likvidiran Adem Jašari u Drenici, tako da je nebitno je. I u jednom trenutku sam objašnjavao šta je u Drenici, šta se dešava, on je rekao, prekinite više vi Srbi s tom istorijom. I onda sam ja onako revoltiran više, zamolio ga da pođemo do manastira Gračanice i rekao sam, ovaj manastir ovde, na 7 km od mesta gde sedimo, 110 godina pre otkrića Amerike, napravio srpski vladar na srpskoj zemlji. Toliko o našem identitetu, o istoriji, o korenu. I zašto bi mi se toga stidili? A znači što me zanima, dakle, rečnik koji je koristio ministar Dačić? Pa dobro, slušajte rečnik. Čak
ministar Dačić, vi ga znate da je on vrlo neposredan, da je vrlo onako lagan i da uopšte nije čovjek koji je na taj način niti vulgarizuje bilo šta, niti on je neko ko je prvo osjetio se i reagovao na jedan državnički način da jednu laž. Bilo da ono, suština diplomatije u biranju pravih reči, slanje pažljivih poruka, pogotovo na tom mestu. On je rekao ono što je najvažnije, da je to jedna ozbiljna laž, jedna ozbiljna prevara i ne može se pred time ćutati. To je obaveza svakog od nas, ne ministra Dačića, nego kogod da je bio tamo, kada čuje takvu laž i podmetačinu, da mora da reaguje. Zašto? Je li to način bio? Da se, da li je to način da se onako reaguje? Znači, najvažnija je stvar da se reagovalo. Da li je način da se Savet bezbednosti laže? Takva potez samo negativno utiče ponovo ugled Srbije, tu dovedeno pitanje. Slušajte, ne verujem da negativno utiče. Prosto ja želim samo da vam kažem, znači, Ujedinjene nacije, posle onoga što su uradili 99. godine, veliki centri moći i bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija su bombardovali Srbiju, oni su tada u stvari poslale poruku da ih Ujedinjene nacije da su više nebitne. Ali što me zanima samo, ministar Dačić kad je rekao to da Čitaku sedi sa kolonizatorima, pošto ona to negde zloupotrebila pokušavajući da predstavi kako naš ministar je time hteo da uvredi Sjedinjene Američke Države i Veliku Britaniju. Na koga je mislio? Pazite, koliko je tu kolonijalnih sila, ima svoje predstavnike, koliko ima tu zemalja koje su bile kolonije i velikih sila. Pa to funkcioniše. Znači, vidite lepo kako to funkcioniše u svim tim zemljama koje su bile velike kolonije sile. Vidite koliko sada ljudi iz zemalja koje su bile kolonije sada živi u tim zemljama. Funkcionišu, igraju fudbal, reprezentacije su im izmešane i tako dalje. Sada ja ne pričam dalje. Znači, to je nešto što se dešava i tamo sede zajedno. I ne raspravljaju više o tome. A ona nameće temu koja nikada nije mogla da bude otvorena. Jer nema nijednog utemeljenja, sva uvažavanja. Čak ni srednji vek ne može da u punom identitetu prepozna Albance. Prosto, mislim, ne zato što želim da ih negiram na bilo koji način, ali moraju taj identitet, neće ga naći tražeći identitet u Ilirima, da su potomci, ne vredi. Mislim, moramo biti mnogo realniji i bliži. Ja sam stariji Kosovar ili Kosovac, Vloreći tako. Duže sam živeo tamo. Mislim, ako ćemo da pričamo, odakle njoj veće pravo da o tome priča od mene. Meni je otac rođen tamo, ja sam rođen, deca su mi rođena tamo, grobovi su mi tamo. Pa ili možemo mi da ja pristanem, da sam i ja blizu negde, a da ne reagujem na tako nešto? Izvinite. Ivica je rođen u Prizrenu. Dobro, niko ne priča sad o tome, da pričam samo o toj, kako na taj način da se napravi neki dogovor sa prištinskom stranom, dakle, kada se na taj način i jedna i druga strana reaguju. Ajde, pošto se Priština, verovatno su se izduvali, ne znam šta bi još mogli da nadam da se dozvati razumu, odnosno da će ih dozvati razumu i da će se ovaj događaj, kako je planirano, i održati, da će autoritet dva predsjednika, dve ipak velike evropske zemlje i svjetske sile, realno, biti nešto što će stvoriti viši kvalitet i novi ambijent, da će se preuzeti obaveze koje su neispunjene i dogovoriti nove. Znači, mora se kroz faze proći. Ne možete, mislim, kogod da je probao da nožem ili mačem odseče ovo ili bombom ili ne znam čime, to neće rešiti. Znači, ovo je stvar za stvarno jedan ozbiljan dijalog za kvalitetno, ponovit ću, kompromisno, trajno i održivo rešenje. Jer ako ne bude to postignuto, pitanje je koje će generacije ponovo upotrebljavati ili zloupotrebljavati neke ostatke ili neka neuralgična tačka ili neka nerešna pitanja da iz toga mogu da proizvedu nove destabilizacije. Nama nije cilj. To je dobro i za kosovsko društvo i za Albance, jer i oni više ne znaju gde su. Verujte mi, ja puno imam prijatelja među njima. Njihovi mladi odlaze. Oni ne vide svoju budućnost i perspektivu tamo. Vi danas da ste u Prištini ovakav dan, ja sam siguran da se na desetine hiljada mladih ljudi šeta ulicama, ovako ljulja, sedi po kafićima, jer nemaju ni budućnost, ni perspektivu, niti vide mogućnost zapošljavanja,
Obrazovanje im je, nažalost, na vrlo niskom nivou. Zdravstvo, da ne pričam. Znači, oni su jednostavno jedan od najsiromašnijih sada u okruženju teritorija na kojoj se stvarno mnogo toga bliži loše dešava. Bliži se taj sastanak u Parizu. Naravno, to ćemo sve pratiti. Pričat ćemo još i da li će doći do tog sporazuma. Hvala vam mnogo što ste bili gost Novog dana. Veljko Dalović, generalni sekretar Ministarstva spoljnih poslova, bio je naš gost u Temi jutra.